Osveženje je stiglo u pravom trenutku, u vreme kada domaćice pripremaju ajvar. Najvažniji sastojak za ovu zimnicu već se nalazi na tezgama i prodaje se na kilogram, kutiju ili džak. Od toga zavisi i cena. Koliko je paprika na džak? 90 dinara. Na biranje? 100. Odakle stiže? Iz Ruskog Krstura. Je li kvalitetna? Jeste, najkvalitetnija što može biti. U odnosu na prošlu godinu cena ista ili? Tu je negde. Kakvog je kvaliteta ove godine paprika? Lepa, s obzirom sada, dobre, prvi rod, sad vidit ćemo dalje što će se dešava. Nikad nije bila ovako lepa kao ove godine. Je li ovo početak sezone praktično za papriku? Jeste. To kad će biti? Pa ne znam, to se nikad ne zna. Zna li se kakva će cena biti? I to ne znamo. Ajvar se može napraviti od bilo koje crvene paprike, ali kako izabrati najbolju? Ova što je pljosnata, evo, ovo je pljosnato, to je kurtovka. Na Obrenovačkoj pijaci prodaje se slonovo uvo, šilja, dukat, babura. Kada se kupuje na džak, važno je da imate poverenje u kupca. Ne, mačka u džaku nije, zato što ja svaki džak istresem u kutije, vi pregledate i vratimo natrag u džak. Iako je sezona tek počela, iskusne domaćice su krenule u razgledanje, ali i u kupovinu. Koliko će vama trebati ove godine? 100. 100 puta 100 dinara. Šta ćemo? Neka je bude samo, pa moramo, ne vredi. Zima, duga, moramo. Mora da bude zimni. Tako je, pa tako. Pogledajte samo kako je lepa paprika. Cena je 100 dinara, nije mnogo. A mnogo je, zato manje uzimamo. Pa boga mi, za nekoga je skupo, za nekoga nije. Koliko vama treba ove godine za zimnicu? Pa treba mi, boga mi, dosta, puna mi je kuća, dece, naroda. Otprilike, koliko je to kilograma? Do 100 kilograma sigurno nema manje. A ako se duže zadržite na Obrenovačkoj pijaci, čućete razne debate na temu cene i kvaliteta paprike za ovu godinu. Kažu da je nema baš mnogo ove godine. Ja sam tako čula da na jugu Srbije nema, a u Ruskom Krsturu ima. Ne može da se kaže da je loša, stvarno je lepa. E sad, ko kupuje, njemu je cena jaka, ali i nije, zaslužuje tu cenu. Da li će cena padati do kraja sezone, to zavisi od ponude i tražnje. Za sada na Obrenovačkoj pijaci preovlađuje crvena boja, za koju ćete morati da izdvojite 100 dinara po kilogramu.